novca danju jedem, noću se trošim. Miljana Kulić je nasmejala sve u Beloj kući kada je opisala kako troši kalorije. Popularna takmičarka Zadruge je svom dečku Nenadu Macanoviću govorila šta joj se jede, pa je objasnila za drugarima da je to njena dijeta zbog odnosa sa bebicom. Uzmi suvi vrat, hleb, pečenicu, krem, kečap, nabrajala je Miljana, da ti ne bude malo, upitala je Dalila, šta ćes, dijeta, danju jedem, noću se trošim, razumete me, mada sinoć nismo, rekla je Miljana, ali juče jeste, gledali smo, rekla je Dalila, gledali ste. Pa gledajte kad ne radite ništa, dodala je Miljana i nasmejala se. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.